voditeljka Dalila Dragojević je u novom izdanju emisije Pitam za druga, na red televiziji ugostila pevačicu i bivšu zadrugarku Sandru Rešić. Rešićeva je poznata po svom britkom jeziku, te ovom prilikom nije štedela Marka Janjuševića Janjuša, kog je žestoko osudila zbog odnosa sa Aneli Ahmić. Ja znam da je narodu zanimljivo da gleda ovo ali ja da sam na Anelinom mestu rekla bih, liče, vučeš me za noć već dva meseca, odluči se. Ovo mi je zanimljivo kao gledaocu, ali da sam unutra, mislim da bih pitala, izvini, šta ti je cilj? Jele, si se razveo ili nisi? Jele, imaš kod kuće ženu ili nemaš? Ako nemaš, šta radiš sa ovom devojkom, a ako imaš, šta radiš sa svim ovim devojkama? Jele, može neko da mi objasni poentu rečenice, mi se ovde nećemo smuvati jer on ima kod kuće ženu. Skloni se onda od njega i idi ako vidiš da neće. Sada polako kreće da je ismeva što mi se ne sviđa, jer možeš da je ismevaš ako od starta ne veruješ u ono što ona priča, rekla je Rešićeva. Imali smo uključenja gde gledalci kažu da on dosta ponavlja neke fore, rekla je voditeljka. Da, sad je već izanđalo. Mislim da je zaljubljen u Aneli. Ne znam kakva mu je situacija na polju istakla je Rešićeva. Za najnovije vesti kliknite zvon like i subscribe.